Da li ste znali da se godišnje izda 2 miliona knjiga u svetu? Jedan deo tih dela pišu poznate ličnosti. Mnogo je onih koji još uvek priče iz svog života nisu stavili između korica. Znamo da je Jelena oštra sa rečima, i usmenim, ali i pisanim. To je pokazala pišući kolumne. Od Vardara pa do Triglava se to prenosilo, to su prenosile sve dnevne novine svih Eksiju Republika, takvo interesovanje bilo i to su bile jako čitane kolumne, ali su mi donele mnogo problema na poslovnom planu, pa i na privatnom. A da li misli da bi bilo problema kada bi odlučila da napiše autobiografiju? Ili govorim istinu, onako kako je stvarno tako, kako ja osjećam i mislim, ne znam da se štedim, ne znam da se foliram, tako da bi knjiga bila brutalno iskrena i istinita. A istina uvek donosi probleme. Ali to je neće sprečiti da jednog dana, ako bude želela, objavi knjigu o svom životu. Imala sam puno ponuda, ali nikako da krenem sa tim, jer negde u mojoj glavi je to onako... Ja stavljam u fioku svođenja računa, nije još vreme, ja sam tek počela.